Prvi Grand Slam u teniskoj sezoni završen je prošle nedelje trijumfom Novaka Đokovića, a veliku pobedu je odnela i sportska redakcija portala BDV2 na čelu sa našim reprezentativcem Sašom Ozmom. Ovo je 22. epizoda novog serijala emisije Sa terena. Saša se vratio sa svog trećeg Grand Slam turnira, svakako najegzotičnijeg, i ponovo je u šumi na svojoj radnoj jedinici. Ajmo sa Lence za početak, pet utisaka sa Australian Opena. Pa ako je nešto isto u šumi i Melbourneu, to je da ima mnogo zelenila, tako da privikavanje mi protiče prilično lako. Pet utisaka, ne znam šta bih ti rekao jer ih ima milion. Zaista, za početak koliko je... Za početak bih izdvojio u stvari koliko je klima opuštena. Koliko za razliku, na primjer, od Roland Garrosa i Wimbledona gde sam bio prošle godine, u suštini su sve to ista pravila. Besprekorna organizacija, šta sme, šta ne sme, sve je do najsitnijih detalja organizovano, ali u Melbourneu se sve radi nekako sa stilom, u smislu da niko ti neće reći onim tonom, gospodine, nemojte to, kao što na primjer na Wimbledonu, da se osjetiš kao da si zaista ne znam šta uradio, a zapravo si samo neku sitnicu pogrešio. Ne, u Melbourneu je sve totalno opušteno i zapravo u stvari onako kako sam zamišljao, i preko televizora sam najviše volao Australian Open i potvrdilo se da je stvarno najbolji Grand Slam za mene, i zaista ne bih menio ni za šta. Ostao mi još taj New York da vidim, nadam se da ćemo to uspjeti da organizujemo ove godine, ali Melbourneu bih dao čistu desetku sa svakog aspekta, znači i sa stanovišta komfora navijača i sa komfora novinara, kako je za posao, o tome ćemo posle pričati, zaista sa svakog mogućeg aspekta desetka. Spomenuo si te neke proceduralne stavke u kojima se razlikuje Australian Open od ostalih turnira koje si video, na kojima si bio, sa kojih si izveštavao. Koje su tu još neke razlike između Roland Garrosa, Wimbledona i Australian Opena, s obzirom na to da su ovi u Evropi, a ovaj je malo mnogo daleko? Upadljiva razlika, pogotovo u odnosu na Wimbledon, gde je dostupnost treninga igrača maltene nepostojeća, navijači mogu da vide tek po neki teren i ne mogu da budu u interakciji sa igračima non stop, dok ovde apsolutno to nije slučaj. Dakle, imaš tri terena koji su jedan do drugog, gde navijači bukvalno mogu da budu uz ogradu na metar od svog ljubimca, od idola, mislim, i zaista takva blizina onda stvara gomilu interesantnih situacija, jer neko dovikne nešto iz publike, igrač ne može da ne čuje jer je bukvalno na metar od toga, i sad ako nije neki preozbiljan trening, ako nije ono zagrevanje pred meč, rodi se gomila različitih situacija, pa onda potpisivanje autograma, uzvikivanje kao da bi u pitanju rock zvezda ili neko, to sam vidio i na Federerovom i na Đokovićevom treningu, onda krcato je, ljudi se guraju, gledaju bukvalno i kroz drveće, veru se jedni po drugima, i zaista gomila zanimljivih situacija. Osim tu što mogu da budu teren gore, ima terasa sa koje vidiš sva tri terena odjednom. To je idealno za fotografisanje i kad dođeš da pratiš više stvari odjednom, zaista, zaista fenomenalno. Klopa u okviru kompleksa, prvi put da sam primetio da nema ništa slatko, apsolutno nemaš ništa slatko da kupiš na celom kompleksu, jedino neke buđave čokoladice koje se podrazumeva se smrznute i potpuno bezukusne, mada ni ostatak ove hrane nije bio naročito zdrav, to je uglavnom ono pohovana piletina, pomfrit i ostalo, ali kao što sam rekao, organizacija za desetku, klopa za novinare zaista bila fenomenalna. Svaki dan imaš da biraš da li neka svinjetina, teletina ili piletina, obično bude dva od ta tri u različitim sosovima, ima mnogo indijaca pa im dosta vuče na indijsko, ima i pasta i riba, i onda prilozi pomfrit, povrće, i sa te strane isto stvarno desetka. Ono što sam rekao za posao, jeste, na Wimbledonu moraš da tražiš i kao novinar posebnu dozvolu i možeš samo pola sata da provedeš u tom delu zdanja koje je za treninge, gde su svi ti tereni, a ovde je apsolutno sve ti dostupno na svakom koraku, tako i na Roland Garrosu. I još jedna značajna razlika, gde sam u ostalom i uhvatio gomilu ovih ljudi sa kojima sam radio intervjue, mislim, ja verujem da ljudi to zamišljaju kao preorganizovano, ali zapravo je dosta toga nasumično.
ali na Australian Openu je dobro što je novinarima dostupan prostor gde igrači moraju da dođu da zakažu trening, odakle kreću na mečeve, dostupan je taj prostor ispred restorana i tu su uvek neko vrzma, da li je to neko od ovih legendi, treneri, sami igrači, i onda tu ako si blizu, a novinarska prostorija jeste blizu na 3 minuta odatle, onda najčešće ćeš imati sreće ako si dovoljno uporan i naletećeš na nekog. Ali tu je važno onda da si spreman da naletiš na bilo koga. Imao sam problem kad sam naleteo na Aleksa Koreču. Nisam mogao da se setim koje godine je igrao ovaj finala na Roland Garrosu i onda sam tu morao da zovem kolegu Đukića. Mislim da sam tu istrošio jedno coma dinara kredita, ali nadamo se da će firma to da nadoknadi, i ispao je dobar intervju sa Korečom. Dakle, mnogo je lakše za posao, a u smislu organizacije besprekorno kao i na prethodna dva. Dakle, Wimbledon je, može se svakako reći, najveći turnir na svetu. Roland Garros se održava u jednom od najlepših gradova sveta i gde bi sad ti tu mogao da svrstaš Australian Open, rekao si malo pre, ali po to celokupnoj organizaciji, atmosferi, uopšte celokupnom utisku, kako si se ti osjećao tamo, a kako si se osjećao na Roland Garrosu i Wimbledonu? Ponavljam, apsolutna desetka, bit ću kratak, za mene je Melbourne za sada broj 1 u debeloj prednosti u odnosu na Wimbledon i nešto manjoj u odnosu na Roland Garros. Znači, vraćamo se na staru dobru tezu don't believe the hype, i ono što se čini malo manje interesantnim može da bude ono pravo. Kako kolege sa različitih meridijana reaguju na novinara iz zemlje koja ima prvog tenisera sveta? Ja i spasuje sa novinarima, imam gomilu anegdota, mislim, ne znam prosto odakle da krenem, ali hajde, krenut ću od jednog cara Poljaka po imenu Tomasz Lorek. On je čovek koji je toliki fanatik za tenis da je na jednom challengeru u Poznanju pravio dubinski intervju sa Ilijem Bozoljcem koji je trajao 45 minuta. I oni su u celoj toj priči stigao, žena, deca, dokle nisu stigli, i Bozoljac mu je pričao o festivalu vina Župska berba u Aleksandrovcu. I on je svaki put kad je prošao pored bilo kog srpskog novinara govorio Srbija, Poland, Brothers, Župska berba, Ilija Bozoljac. I onda se raspitivao kako se tačno sve izgovara, i čak je Novak postavio pitanje na konferenciji za medije da li planira da ide na Župsku berbu sa svojim prijateljem Ilijem Bozoljcem. Novo ga prvo nije razumeo, onda je rekao, pa ne znam, ono, naći ću vremena, probat ću možda posle, ali uglavnom on je veliki car i mnogo mi je pomogao u vezi sa tekstom o Anđeliki Kerber, jer je ona pola Poljakinja i bukvalno je znao sve o njoj i njenoj dedi, i ceo onaj tekst koji sam napisao je, u stvari, on mi je mnogo pomogao jer je radio dosta intervjua s njom i kad je bila klinka i sada kada je postala profesionalka. To je dovoljno o Tomašu. I ranije sam se upoznao sa Karol Bouchard, ona ranije je radila za L'Equipe, a sada radi kao freelancer za gomilu novinara i medija belgijskih, francuskih, sve sa francuskog govornog područja, i mnogo voli Đokovića, mislim da je čak i u duelu sa Simonom navijala za Novaka i generalno veoma dobro poznaje tenis, ima jako dobre kontakte i ljubazne. Za razliku od recimo Britanaca koji se ponašaju većinski, sad naravno neću da ispadne da generalizujem, ali nekoliko novinara britanskih onako drži distancu i uglavnom između sebe komuniciraju, dok je Karol potpuno otvorena. Isto mogu da kažem i za Amerikance, ovaj jedan tip iz New York Timesa, on je Christopher Clary, poznata faca u svetu novinarstva, piše kolumne i vrlo dobre tekstove, preporučujem svakome ko pozna engleski jezik da ih čita. I on je dosta upućen u pozadinu ovog našeg područja, čak je trebalo da provede i medeni mesec ovde 91. godine, ali desilo se to što se desilo, rat, i onda je morao da odustane od toga, ali njegovi, to se vidi da on poznaje ovo područje kroz sve njegove tekstove o Đokoviću ili bilo koje, ili o bilo kom teniseru sa ovih prostora, provlači se to da on negde poznaje mentalitet, naravno ne dobro kao što poznaje neko odavde, ali naravno koliko god dobro može da poznaje stranac, i zaista je izvrstan novinar. A da se vratim konkretno na tvoje pitanje, kako reaguju na to novinar iz zemlje prvog tenisera sveta, pa nema neke posebne reakcije, mislim, nije sad to nešto što pravi razliku među novinarima, jedino u to u dimenziji posla. Bilo mi je smešno, ono, poslednjih dana, na početku je bilo 500 novinara, poslednjih dana je bilo možda 20-30, i to su ovi koji nisu Škoti ili Srbi, završili posao za 15 minuta i otišli kući dok smo mi ostali to do 4 ujutro. Zaboravio sam da spomenem jednu koleginicu iz Škotske, ispričala mi interesantnu anegdotu Andiju Mariju,
Pre nekoliko godina novinar Sana je prišao Mariju i rekao kako Federer posle svake konferencije na engleskom govori i na nemačkom, govori i na francuskom i onda to se ne može naći u zvaničnom transkriptu, dakle to je nešto posebno samo za njegove novinare i onda je tako taj novinar Sana zamolio Marija da posle svake konferencije ostaje 5 minuta i govori isključivo za štampane medije kako bi oni imali nešto drugačije i održali se u ovom digitalnom vremenu i Andy je bukvalno razmišljao 2 sekunde i rekao da, naravno može i uopšte rekla mi je, a takav je i moj utisak na osnovu, na ovom površnom uzorku, da je zaista fin momak, potpuno na zemlji i ona kaže da bilo koji zahtev da imaju, da im izlazi u susret i da je zaista inteligentan u smislu da razume sve što pokušava da napravi i da razume potrebu struke, što se ne može reći za veliki broj sportista. Dakle, generalno imao sam divna iskustva sa stranim novinarima, ali moram da pomenem i naše. Voju Veličković iz žurnala koji čovek već ide 30 godina po Grand Slam turnirima i bukvalno svaki put kad dođem on mi je kao neka vrsta hodajućeg vodiča, čiji ne moram da uzmem da čitam o čemu se radi, on mi pokaže tu gde, šta, kako. I ljudi naši u Australiji koji rade tamo, da li kao dopisnici, da li za tamošnje medije, svi su im maksimalno izašli u susret i zaista mi olakšali prilagođavanje. Mogu ti reći da nije lako na Grand Slam turniru, prvi dan kad dođeš, još tad bilo 4 stepeni, onako ulazim znojav, ne znam gde ću, šta ću, a ogroman kompleks dok dođeš, dok se snađeš, posle 2 dana ti deluje kao da si tu ceo život, ali zaista tu početnu frku, paniku su mi pomogli da prebrodim i sve najlepše. Opet početak Australijan Opena je obeležila, ta ne mogu da kažem ni afera, ali kompletna neka priča o nameštanju nekih mečeva i tu je nekako Đoković bačen u centar pažnje i mnogo pitanja je bilo na konferenciji za medije oko toga šta se dešavalo. Kako si, pošto verujem da znaš celu priču mnogo davno i mnogo podrobnije od nekih stranih kolega, kako ti u tim situacijama reaguješ, da li ono se javiš pa postaviš pitanje kojim bi pobio pitanje onog drugog ili jednostavno pustiš da stvari idu svojim tokom i da onaj kome je postavljeno pitanje sam reši situaciju, iako možda ne želi da reši na način na koji bi mogao. Mogu ti reći da na Wimbledonu nisam izdržao kada je bila priča cela ono, iskupljačici lopte i vikanju što su Daily Mail i još neki engleski mediji zloupotrebili do krajnjih granica i tu sam postavio jedno pitanje na engleskom jeziku čisto da bi i to ušlo u transkript i da bi to svi svetski mediji mogli da preuzmu. Sada mi je već jednostavno bilo, ma ne mogu da kažem smešno, ali providno. Zaista je bilo providno kada ti 5 puta postaviš pitanje isto, dobiješ odgovore najnormalniji, već prvi put, onda 4 puta insistiraš na nečemu. To sam i napisao u tekstu, zaista je sve delovalo kao jedan cirkus od tog početnog teksta. Evo, mnogo me podsjetilo to na sve afere u ovoj našoj zemlji. Znači, to 5 dana na naslovnim stranama za 2 godine, ono, niko ništa ni ne spominje, svi se pravimo blesavi, to sam i napisao u tekstu posle toga, baš sam ga napisao iz suga, bukvalno isurelo iz mene na, stare kolege bi rekli, papir, u ovom slučaju ekran. Sama činjenica da evo sada koliko je prošlo 3 nedelje, ništa se ne dešava, nikakvi konkretni dokazi, nikakva konkretna imena, znači da je tu bilo samo mnogo dima, očigledno ovaj put za sada bez vatre. Kad dođu neki konkretni dokazi, onda naravno treba razgovarati, treba u suštini temi ozbiljno pristupiti jer je preozbiljna u jednom sportu koji je važio kroz celu istoriju svoju za čist, za najugledniji, najuglađeniji, najfiniji, kako god, da se tako nešto dešava zaista bi bio preveliki skandal na tom nivou, najvišem, dakle da tadašnji treći igrač sveta nešto ima veze sa bilo kakvim nameštanjem, to bi automatski uništilo ceo taj sport na duže staze, kao što smo videli sa biciklizmom, koliko mu je urušen imidž atletici, već neću ni da govorim. Ali mislim, to je deo jedne predstave koju neki ovde kažu da smo mi skloni zaverama, da to baš i nije tako, ili da i to jeste prava slika o nama, ali ja prosto mislim da nije, jer kada na primjer na meču Raonić-Mari sam imao, nažalost, priliku da čujem troje engleskih kolega iza mene kako govore i komentarisali su Đokovićeve navijače.
na meču juče sa Federerom i kunem ti se, bio sam na 10 metara od njih, to je bilo ajde nola između poena, Srbija, znači ništa skandalozno. To su bili onako baš ružni komentari, loše se čovek osjeća, kao ma da, oni su besni, bilo je tamo mnogo ratova, vidim i da su malo bili popili pa su vjerojatno i prenaglasili te svoje komentare, ali prosto nisam se osjećao prijatno i znao sam da odabrao sam ovo drugo rješenje, to je da siđem pet redova dole i da nastavim da uživam u meču, jer ovo prvo ne bi bilo prijatno po njih. Ne vredi ni ulaziti u diskusiju sa takvim ljudima kada vidiš da nemaju apsolutno nikakve argumente i po tome šta su razgovarali pre o nekim drugim stvarima vidim da ni ne poznaju apsolutno ni milje ni ništa, ali jednostavno to je nešto sa čime moramo da se nosimo svi mi koji smo nekada otišli napolje. Još se sećam, nikad neću zaboraviti ekskurziju u Firenci četvrta godina, mislim mala je digresija, oprostit ćeš mi. I mi nešto sedimo, uleteli u priču s nekim ljudima, momak i devojka, pričali 10-15 minuta, odakle ste vi iz Amerike, odakle ste vi iz Srbije, ljudi se samo pokupili i otišli. Mi ostali u čudu, kao dobro, okej. Okay. Mislim, o tome je pričao i sam Novak, da je u ranoj fazi njegove karijere su gledali njega i njegovog oca kao na teroristu i na nižu vrstu maltene, ali dobro, to je valjda krst koji moraju da nose svi odavde i ima i nekih pozitivnih strana. Dobro, znači sa kolegama novinarima može i ovako i onako. E sada, kako reaguju teniske veličine kad im priđeš, kad kažeš želim da popričam sa vama, da li su u fazonu aha dobro, oni iz Srbije, sad ćemo da pričamo samo o Novaku, ili negde imaju percepciju da bi ti možda da čuješ nešto više od toga, a ne samo šta vi mislite o Novaku, jer se eto to je kao najzanimljivije i to se najviše čita. Zavisi naravno od čoveka do čoveka, oni u suštini kada im ja prilazim ne znaju odakle sam. Zadržat ću se na iskustvima sad iz Melburna. Ivanišević je kao i uvek bio neviđeni kralj, jer sam mu ja prišao, prekinuo sam razgovor sa nekim njegovim drugarima, mislim naravno izvinio sam se i sve po redu, ali on je rekao, pitao me koliko vremena hoćeš, ja rekao pa 2-3 minuta, onda on kao video sam da naginje, da hoće, da u suštini hoće, nego samo se zeza, i onda sam tu dodao 3-5 i onda je on bio fazon, e jeste sad 3-5, ali naravno uvek, Ivanišević je super, ćeš uvek dobiti neki originalni naslov, kao što je sad bilo ovo Novak i 200 grešaka da napravi, pobedit će, i on je generalno veoma dobar za komunikaciju. Veoma mi je značio intervju sa Carlosom Mojom, jer na njega sam naletao bukvalno 2 sata po dolasku u Melbourne Park i on mi onako nabio samopouzdanje za početak dok sam još bio onako pomalo pogubljen. Zaista fino smo razgovarali jedno 5-6 minuta. Koreča je bio, pristao je odmah, ali je bio onako malo stidljiv. Sad ne mogu da zaključim da li je to zato što radi za Eurosport pa ne može baš previše da govori ili mu prosto nije bilo ni do čega. Muratoglu ne može da razgovara nigde osim na Wimbledonu jer radi emisiju za Eurosport. Kurijeru kad sam prišao bio prilično ljubazan, mi je rekao od mene možda dobiješ 4-5 rečenice, za ostalo moraš razgovarati sa Kanalom 7 koji je moj poslodavac, jer oni zaista dobiju neke enormne sume novca da komentarišu. Najveće iznenađenje mi je bila Bartoli. Prošle godine kad sam je video na Wimbledonu, ona je toliko smršala i zaista lepo izgledala, sada je toliko izrazito mršava da se plašim da nije, možda da nešto nije u redu sa njom, i generalno uvek je namrštena, nikada nije nasmejana, tako da onako ona ostavila čudan utisak na mene. Ja sam volao kao klinac dosta Tomasa Enkvista, koji nije bio spektakularan neki teniser, ali igrao jedno finale Australian Opena, s njim je razgovor bio jako prijatan, sa Magnusom Normanom takođe, Vavrinkinim trenerom, tih čovek, vrlo ljubazan. Tada kada je bilo to druženje novinara sa legendama, bukvalno je svakom izašao u susret i ostao je poslednji. Svi su gledali manje više da uhvate krivinu, da odu što pre, on je ostao bukvalno kogod je hteo da razgovara s njim, i jedan na jedan i grupno i o bilo čemu, on je ostao. Wayne Ferreira isto, s njim sam baš imao fin razgovor. Arantxa Sanchez Vicario onako vesela je na sve strane i vidi se da joj je drago. Mislim, oni u suštini žive super život tu. Malo dođu, igraju legende, malo stručni komentar, dobiju novac i zaista super im je. Od ovih ostalih, u suštini su svi dostupni za razgovor, ali kolega i ja smo ustanovili jedno pravilo da što su stariji, to više žele da pričaju, jer malo kako ih ljudi zaborave, onda žele da se nađu u centru pažnje. Recimo, kada smo pričali s ovim australijskim legendama, i Tony Roach i John Newcomb, i svi oni su bili željni razgovora i željni priče, dok Patrick Rafter je odmah pobegao posle 2 minuta. Tako da, što su stariji, to ih je lakše uhvatiti, mada neću da grešim dušu, zaista su svi bili dostupni
i nadam se da je to pomoglo našim čitaocima da steknu bolji uvid u ceo turnir i ono što ćemo i ono što smo mogli da vidimo. A upravo je našim čitaocima bio pomalo čudan tvoj odgovor na onom web chatu da nisi mogao da izađeš van Melbourne Parka i da malo obiđeš grad. Kako je u suštini izgledao jedan tvoj dan na Australian Openu? Taj web chat mi je generalno bio super ideja i nadam se da su ljudi uživali i da ćemo to ponavljati i u buduće. Bilo mi zaista zadovoljstvo da odgovaram na pitanje, iako sam to završio oko 3:30 ujutro po lokalnom vremenu. Kako je izgledao moj dan u Melbourne Parku? Pa zavisi. Prva kola su uvek najhaotičnija. Dakle, prva 3-4 dana budem tu oko 9:30-10 ujutru i nema izlaska najmanje do ponoći. Druga nedelja je već malo opuštenija, ne u smislu odlaska ranije, već malo dolaska kasnije i to mi je dosta značilo da sam uhvatio malo sna. Ja sam ovo u suštini spavao ne više od 4-5 sati, već druge nedelje može se uhvati i po 7-8 i da sve bude normalno. I fascinantno mi je to kako se smanjuje broj ljudi. Mislim, ne možeš zaista da veruješ kako to izgleda prva dva dana. To je gužva, ne može igla da padne, frka, trka na sve strane. A onda sam recimo dan pred finale, kad je bilo žensko finale, otišao sam u taj drugi deo Melbourne Parka i onako grad duhova, nigde nikog. I to mi je bilo onako baš fascinantno i zanimljivo vidjeti kako to izgleda nekako kad si sam sa tim terenima i svime. Ostalo zavisi kakav je program. Da li ima naših, ako ima naših, onda moraš da se vodiš time, ali mislim, ja uvek uhvatim više da gledam tenise konkretno preko televizije nego kada sam tamo, jer je jako nezgodno, na primjer, ti ako tražiš intervju sa nekim i to funkcioniše tako što taj neko završi meč, onda zakažu konferenciju za medije, onda ga ljudi iz ITF-a pitaju, kaže, hoće ova iz tog i tog medija da razgovara s tobom o tome i tome, imaš formular koji prethodno popuniš i onda moraš sve vreme da budeš tu negde kad se završava taj meč da vidiš da li si dobio ili nisi i nikad ne možeš da se opustiš kao idem sad da gledam 3 seta tog meča. Možeš ako si baš sve dobro isplanirao i ako znaš da nema šanse da ti dođe neko od tih s kojima si tražio intervju, ali u suštini je sve trka i frka, pogotovo za nas sa objektivno govoreći manjih medija. Jer ti kada radiš u New York Timesu, ti koji god zahtev da pošalješ, u najvećem broju slučajeva će biti uslišen, a mi iz manjih medija moramo da se dovijemo, pa sam zato to i ja jurcao po hodnicima tražeći neke relevantne sagovornike i onda uvek moraš da budeš spreman da imaš neko pitanje ili da poznaješ u krajnjem slučaju i da prepoznaješ te ljude. Znaš, nije ni lako u prolazu sad da vidiš da li je Bjorkman ili ovaj ili onaj, pogotovo kad ih ima 10, pa onda u svemu tome, izvinite, može 2 minuta, pa da odemo sa strane. Što je rekao kolega Voja iz žurnala, ostaće naši otisi ovde na ovom prolazu koliko smo puta prošli, ali meni je to stvarno bilo uživanje. Uživam u tome i u gledanju tenisa i u jurenju tih ljudi sa kojima sam se divio preko malih ekrana nekada kao klinac i sada kada pogledam, evo prošlo je nedelju dana ili koliko, 6-7 meseci od prvog odlaska tamo i dalje mi deluje nestvarno da je to nešto normalno, da ja razgovaram s tim ljudima i da imam priliku da im postavim pitanje. I da razjasnimo zašto nije bilo snimaka sa terena, da si kojim slučajem uzeo da upališ kameru, mogao bi slobodno sedneš u avion i da se vratiš nazad. Ili to, ili da zablejim kvalitetno 5 dana u Melbourneu, što ovako nisam imao priliku. Da, ne može. Zaista su rigorozna pravila, ne možeš. Na Wimbledonu i na Roland Garrosu nisi uopšte mogao ni da fotografišeš kada si u novinarskoj loži i kada gledaš meč. Ovde je moglo kada vide... Ima nešto je tačno definisano, ne znam do koliko megapiksela, ali uglavnom ovom mojom kutijom od telefona ja sam mogao sada da fotografišem u toku mečeva, ali ne možeš, kad su konferencije, ne možeš naravno da praviš snimke, jer mislim imaju, postoje ljudi koji su platili, koji imaju ekskluzivna prava. Ja sam tu sad pokušavao nešto na mufte između redova, ali u krajnjem slučaju nije ni korektno kada su ljudi toliko dobri prema temi omogućili ti da ti sad nešto pokušavaš da učariš, zaista nije bilo ni potrebe, jer većinu stvari možeš, ok, ja imam fotografija sa treninga, fotografija okolo, kako izgleda ceo Melbourne Park, ali kada prekršiš pravilo, umeju da budu vrlo oštri. Jedna naša novinarka je izgubila akreditaciju, zato što je bila u tunelu koji vodi ka terenu u trenutku kad su igrači izlazili, to jednostavno nije dozvoljeno i automatski joj je oduzeta akreditacija. Takođe nije dozvoljeno ni da tražiš od igrača fotografisanje, da ti potpiše autogram, jer jednostavno nisi ti u kapacitetu navijača, nego si došao kao novinar. Naravno, uvek može nešto da se završi ako, ne znam, ti neko traži da
ti se Novak potpiše na lopticu ili šta već, to posle treninga sa PR-ovima vidiš, ali generalno je organizovano sve do tančina, do poslednje sekunde. I ljudi me pitaju često kakvi su, ne znam, Novak, Ana, Jelena, Viktor, kakvi su van terena ili kakav je Federer van terena. Ne izgleda to baš tako, ne sedimo mi u istoj prostoriji pa sad kao ćaskamo, drugari smo. Ne, sve je organizovano do poslednje sekunde i jednostavno tu si da odradiš posao, bit će ti omogućeni svi uslovi da odradiš posao, ali nekog preteranog intimiziranja tu nema i ne treba da ga bude. Eto, posle odgledana tri Grand Slam turnira uživo, da li koliko se promenio tvoj pogled na tenis kao igru, pošto si, eto, ono, video si najveće tenisere na svetu, možda i najveće tenisere svih vremena uživo, i video si kako sve to funkcioniše iz prvog lica? Obično kažu da izgleda mnogo brže sve uživo, ali ja moram priznati da nisam stekao takav utisak. Meni izgleda prilično brzo i preko televizije. Naravno, kada su neki posebno impresivni poeni od, ne znam, stotinu razmena ili neki volej, lobovi, smečevi, pa ne znam šta se sve izrodi, onda prosto u trenutku ti bude drago što si deo toga, još onako i publika probudi, kad je bio onaj poen, jedan spektakularan na Federer Đoković, onako osjetiš, bukvalno kao klinac da se nekoliko puta osjeti ono iglice u stomaku, kao nije mi dobro, ali u suštini nema neke veće razlike u pogledu na samu igru. Ono što vidiš preko televizije, vidiš i uživo, čak nekad je možda i bolje na televiziji, jer možeš da vidiš usporeni snimak, sve ostale prednosti koje televizija ima, ali celokupan doživljaj ne može da se poredi, jer to se i trudim i u svojim tekstovima da prenesem ono što ne može da se vidi na televiziji. Dakle, ono, kako se igrač ponašao na treningu, kako izgledaju ti treninzi, ko ima koliko navijača. Ovde je još bilo, zbog ovoga što sam spomenuo pre koliko 15 minuta, da je sve komfornije za navijače, pa i u tom smislu bilo mnogo više materijala, a i zato što je bilo neviđeno mnogo Srba i gomilu priča sa Srbima sam imao. Ima jedan čovjek koji sada živi u Sidniju, rekao mi je kad Đoković igra velika finala da on posti to samo voće i voda, dok se ne završi meč, kad god daje, kaže dva ujutru ja ne jedem. I ispričao mi je vrlo interesantnu priču, rekao je Novak nije ni svestan koliko je uradio za nas ovde, kao ja ne mogu da pričam da li za Srbiju ili ljudima u Srbiji, ja samo pričam o ljudima u Australiji ovde koji ovde žive. Kaže, ja vidim i po svojoj deci, ranije to bilo stidljivo, zastava, odakle si, pa ako ne mora baš da kaže i ne kaže, a sada ponosno šetaju deca i sa zastavom odakle si iz ono, zemlje Novaka Đokovića, i kaže da im to stvarno mnogo znači. Što su ostalo mi videlo kad je osvojio onu titulu, to je već, koliko sam razumeo i koliko su mi rekle naše kolege odatle, tradicija da on izađe nakon što da intervju kada osvoji titulu na tu terasu, i sada je bilo, mislim da sam izbrojao 30-ak naših zastava, igrali su kolo i svašta su radili, i zaista znači mnogo našim ljudima, i Đoković i svi drugi naši teniseri uvijek imaju izuzetno veliku podršku, i posle razgovarajući sa njima video sam da im to dosta znači i da se uvijek rado vraćaju u Melbourne. Pomenuo si Novaka Đokovića i sve to što je on uradio kako za srpski tenis, tako i za Srbe u popularno rečeno rasejanju. E sad, čini se da je Novak na nikad većem nivou samopouzdanja, može se reći u nikad boljoj formi. Da li je sad možda vreme za nikad bolje rezultate, ako uopšte ta granica može da se pomeri dalje od ove? Novaku predstoji izuzetno teška godina, kao i svim ostalim teniserima, pogotovo zbog olimpijskih igara. Razgovarajući sa njim, mislim da sam video da mu dodatno znači ta medalja sa olimpijskih igara, i bit će teško napraviti raspored. On je poznat kao teniser koji izuzetno dobro tempira formu i na nivou jednog turnira i na nivou cele sezone, i sada će biti mnogo više tu vratolomija da bi se bilo na vrhuncu u svim tačkama u kojima se treba biti na vrhuncu. Ja mislim da su za njega negde prioritet, ne mogu da verujem da sam rekao negde, obično kad ljudi kažu negde tu poštapali su, onda sam ja prvi koji želi da ih ispravi, ali evo ga sad negde, nema veze. Roland Garros, svakako. I on ne beži od toga, ali ne nabija sebi ni preveliki pritisak kao što je možda radio u nekim godinama za nama. I olimpijske igre, mislim da je to nešto na što će baciti akcenat. Naravno i preostala dva Grand Slema, jer Wimbledon i US Open su naravno kruna sporta. I mislim generalno da je Đokovićev stav pravi, a to je da ne razmišlja mnogo unapred, nego što on voli da kaže, držim se načina života, treninga i
svega što ga je dovelo u poziciju koju je sad i dokle dogura, dogura. Očigledno da može da dogura mnogo. Naravno, sada svi sanjamo te neke istorijske snove, ne znam, 18 Grand Slam titula, kalendarski Grand Slam, ali mislim da bi svaki navijač Novaka Đokovića prihvatio i da se ponovi prošla sezona, pa i bez tog Roland Garrosa, ako bi osvojio i ovaj Wimbledon i US Open. Mislim, to je prednost kad si navijač, možeš da se baviš spekulacijama i da maštaš i to sve, ali Đoković jednostavno usvaja taj model, svaki sledeći dan je najbitniji i mislim da će ga to dovesti vrlo visoko. Novaku je kalendarski slam prošle godine uzeo Stan Wawrinka pobedom, osvajanjem Roland Garrosa, i Švajcarac je opet nešto zanimljivo rekao i dana i izgleda kao da planira ponovo nešto da uradi u Parizu. Pa da, Wawrinka je mislim tu dao prilično korektan odgovor, nije on tu ništa omalovažio Novaka, prosto je rekao, mislim, to je nešto najteže što može da se zamisli u tenisu, da ti u jednoj kalendarskoj godini osvojiš 4 najveća turnira i jednostavno je dao svoje mišljenje da on misli da će ga neko negde zaustaviti. Prošle godine je to bio on u jednom fantastičnom meču, gde je na Đokovićevim ramenima bilo mnogo pritiska i dva teška meča iza njega. Tako da li će to biti on? Mnogi su smatrali da Wawrinka ima i najveću šansu i na ovom Australian Openu, i gledajući to da je Đoković u poslednja tri meča izgubio samo set, ispada da je mu on i jeste bio najozbiljnija pretnja. On nije mnogo želeo da nalazi izgovore, ali u razgovoru sa Magnusom Normanom i posle, nakon što smo završili ovaj zvanični deo, rekao mi je da je baš bio bolestan i da je 10 dana imao virus, da se borio sa time. Naravno, dodao mi je i u tom neformalnom razgovoru, kaže, to ne mora ništa da znači. Ono, osvajale su se velike titule i sa temperaturom, uostalom, evo Serena na Roland Garrosu prošle godine, ali mučilo ga je to nešto i sigurno da će barem na jednom Grand Slamu do kraja sezone, da li na Garrosu, da li na US Openu, pošto treba mu ipak malo slabija, dogurati do polufinala, finala i bit će jedan od najozbiljnijih Đokovićevih protivnika. Ako se po jutru dan poznaje, očekuje nas veoma bogata teniska sezona i o svemu tome će naš Saša Ozmo predano izveštavati. Moći ćete da čitate gomilu tekstova kako njegovih, tako i drugih kolega kojima je tenis pri srcu. Ovo je bila 22. epizoda novog serijala emisije Sa terena. Ja sam Spasoje Veselinović, a sa nekim novim temama čujemo se već u toku nedelje. Ostanite uz nas i svako dobro.